Najavljuje spektakl. Kristijan Golubović u emisiji Amidži Show ima poziv s Ivanom Mitrović iz Kruševca, samozvanim Donom iz Kruševca koji već mesecima izaziva Golubovića na borbu. Ovog puta Kristijan je konačno odgovorio na prozivke. Daće mu šansu da se pokaže u borbi, vidit ćemo koliko je spreman, daće mu šansu da na lep način uđe u zadrugu i da napravimo spektakl, rekao je Kristijan. Kako je protekao ceo razgovor, pogledajte u video prilogu koji nudi zvaničan YouTube kanal emisije koju vodi Ognjen Amidžić, Amidži Show.